Meni se jako dopada, voditeljka trećeg programa, ima sjaj u očima koji me snovu obara. Čuo sam da ima frajera, ta vest mi se baš nije dopala, a što da radim ja kad ima frajera, ona je moja samo u snovima. Kako je to kad si za njom? Ludo je to biti sa devojkom. Kako je to, hoću da znam, život je jedan. Voditeljka trećeg programa ima sjaj u očima koji me snovu obara. Čuo sam da ima frajera, pa vest mi se baš nije dopala, a šta radim ja kad ima frajera, ona je moja samo u snovima. Kako je to kad si za njom? Ludo je to da znam, život je jedan. Život je jedan.